Pozdrav svima ljudi, Stefan ovdje i danas igramo Clash Royale, pa da krenemo. Izvinjavam se što nije bilo klipova, ali morao sam nekako, dosadilo mi je tako ova igrica, pa sam igrao neki na kompu i tako to, zato nije bilo dugo klipova. Evo moj deck, 2.9 je skup. Idemo u, pa 2 betla ćemo odigrati najviše. Ovo je neki dobar 100%. Jo, startujem od princa, nema veze ljudi, izborili smo se. Idemo, samo bacimo Georgina. Ako mi ne baci ništa ono jako, bacit ću Clone Spell na njega. Toliko o tome. Tu i Rage. Ajde, skeletoni. Ne bre, to ne veze skinuli smo damage. Znači bacimo roll Gina, ovog Ice Spirita i Clone Spell. Ovako. Barem ćemo napraviti damage. Oh, no. Fuck, sjeo sam se. Nisam vidio zaboravio sam da ima zap. Koje sranje. Gledaj, ovo će modern. Pasimo je 2 hita samo. Jebi ga. Ovako, ovako i ovako. Od toga branit ću se. Ne, jump skeleton. Neko da ga sredim. To je to. Ne. O, dobro je. Ne, bre, koji haker. Ne vjerujem na veliko je ovako. Da im da verujem. Eto, zašto mi mrzalo više da snimam ovu igricu? Ali eto, moram. Opet nije dalo ništa dobro. What the fuck. A meni neće brati s ovim. Klepiš. Koliko... Slučao sam im te elitne barbare, ne briga me. Preki su. Da mu napravi neki damage, barem.
žestoko. Ja da čekam da zađe samo onaj double eliksir i onda ću da podarem. Au, kako mi je to ostalo? Si bacio ono džina. Ajde. Sad ne može se odbrani. Ja sam vam rekao. Nema šanse da se odbrani. Gledaj se. 4 mega ide. To je to što će ovo video, vidimo sljedećem. Pozdrav!